Dobro jutro, ovog puta poželit ću Tamari Kučan. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, hvala na pozivu. Jedna mlada, lepa žena, mlada, lepa žena koja se bavi pisanjem. I sve kao, jao Bože, još jedna koja piše, ali ti stvarno pišeš i to mnogo pišeš. I otvorila si, mislim, nisi otvorila, nego si osnovala svoju izdavačku kuću da bi to išlo što jednostavnije, da ne bi morala da čekaš protokol koji, mislim, svaka velika izdavačka kuća stvarno mora da ima iz samog razloga velikih izdanja, mnogo velikog broja izdanja, svih onih koji bi voleli da izdaju knjigu, a baš nisu, kako da kažem, istina. To je dobar znak kada knjiga pada. Da, stvarno? Na sajmu tako uvek biva, pa je dobar znak. U svakom slučaju jeste istina. Ja sam otvorila tu svoju izdavačku kuću. To je, nažalost, bio jedini način, ne da objavljujem. Možete lako pronaći izdavača ako ste uporni, ako pristajete na neke uslove, ali negde ja nisam mogla pristajem na neke uslove koji su se nudili ženi, detetu. Ja sam imala 16 godina kada sam prvu knjigu napisala. Tako da negde zašla sam u te izdavačke vode, ali nisam se pokajala. Joj, izvini, ne bih sad da budem tabloidna. Šta znači, koji su to uslovi koje jedna devojčica kao pisac ne treba da prihvati? Ja moram odmah da se ogradim i da kažem da ja sam jedna liberalna osoba koja skida kapu svakome ko nešto može, ali svi imamo neke svoje granice. I principe od kojeg ne odstupamo. Naravno, da. Pa to je u principu bila ili velika količina novca, kao prvi uslov, kao drugi uslov koji sam sretala, jeste da potpuno promenite što tematiku knjige, što stil pisanja. A treći uslov je jedan uslov za koji ja stvarno kao dete nisam imala želudac i to mi je negde malo pokvarilo taj ružičasti pogled na svet. Kogod može da ispuni neke od ta tri uslova, svaka čast, ali ja jednostavno nisam mogla. Znači, definitivno nije samo stvar toga šta si ti napisala i kako će to da izgleda iz tvojih cipela, već šta u stvari sam izdavač smatra da treba da bude i šta se prodaje. Daleko od toga, na primjer, ja imam prijatelje izdavače i družim se s izdavačima i poštujem svakoga ko na taj način pokušava da promeni nešto u ovom društvu i zalaže se za kulturu, ali moram da kažem da je to često put da trajete, put trajanja. Vi možete bilo gde objaviti hit roman i trajati jednu godinu. Ja sam želela ovim da se bavim čitav život. I kada pogledate mnoga imena, ženska imena srpske književnosti, mnoge naše istaknute književnice same opstaju i same su sebi izdavači. Ja se uvek osvrnem na Mirjanu Bobić-Mojsilović, koja je žena da bi istrajala onome što jeste i što je radila, sve sama odradila za dugi niz godina. Od onih 90-ih mnogima ovakve, mnogima onakve, ali definitivno ni malo lake ni jednima ni drugima, ona je izgurala celu priču sama. Jeste, ona je isto bila samostalni izdavač. Vrlo dugo, da. I čini mi se da ona jednostavno je pokazala da to može. Može, nije lepo, nije lako, ali kad se zatvore vrata, vrlo ste svesni da ste sami sebi odgovorni za sve i zadovoljni. Ali tu postoji jedan drugi problem. To su naprosto predrasude okoline. Ljudi vide samo finalni proizvod. Niko ne zna koliko je zapravo rada, truda, neprospavanih noći, istraživanja i tako dalje uloženo u jednu knjigu. A da ne govorimo o izdavaštvu, posebno ako ste žena, nošenje knjiga u knjižaru. Evo, na primjer, ova knjiga ima 1,5 kg. Treba poneti 20 knjiga. Možete nositi u torbi sa tvrdim koricama. Ta, ova je zgodna za insekte. Poslednja je sama tema, nosi svoj značaj za te tvrde korice, pa možete se branite. Moje knjige generalno obrađuju teške teme, ali nisu mračne. Postoji tu doza mraka i ja čitaoce vodim kroz neke mračne teme sa ciljem da im pokažem kako do nekog svetla i do nekih dobrih stvari u životu da dođu. Reci mi sad, ja u ruci imam Profiler. Je li ovo poslednje izdanje? Odnosno, poslednja... Bivirgata je... Bivirgata je poslednja. U ovom trenutku najnoviji naslov. To je ova, da, nju smo videli. Ajmo sad, Profiler je... Ovo je čak drugo izdanje, što znači prodalo se ovako i našlo je drugo izdanje. Mislim, Profiler već ima treće izdanje, ali ne znam ko mi je spakovao drugo, tako da... Znači, imamo i treće izdanje. Koliki ti je tiraž u prvom izdanju? Moji tiraži su uvek 1000, s tim da ćemo ove godine podići tiraž na 2000 u prvom izdanju, jer ne možemo više da izdržimo s 1000 knjiga. To znači da mi imamo knjigu koja se ištampala u 1000 primjeraka, pa još 1000. Pa još 1000, da. I samim tim što oni nisu naše treće izdanje, verovatno je... Verovatno je u knjižarama. Mislim, sada vam ne pričam kako izgleda izdavački lager. Knjige za knjižare, knjige za online prodaju, knjige za promocije i tako dalje. Ali u svakom slučaju nije tu. Nije tu. Ovo je verovatno za online prodaju ostalo nešto od drugog izdanja. Da. I ovo je treća knjiga koju imamo ovde kod nas. Treće izdanje, Indiga. Da. Indigo je knjiga koja govori o sektama. Jeste, govori o žrtvama satanističkih sekti, ali to je etiketa koju naprosto morate da dodelite svakom romanu. Ja volim da kažem da je to knjiga o manipulaciji u okviru satanističkih sekti. I jel te, kako možete biti uvučeni u takve
Možete lako, mislim, koliko god ljudi misli, to meni ne može da se desi. Mi imamo jednu boljku na Balkanu, a ta boljka se zove nikad. I mi stalno govorimo, nikad to meni ne može da se dogodi. Dok se ne dogodi. Ja tačno znam što oni rade i mislimo sve znamo, u stvari, to su perfidne i tekako lukave tehnike manipulacije. Ti ljudi da nisu toliko perfidni i, da kažemo, lukavo je blaga reč za to, ali da nisu toliko agresivni i opresivni u svom delovanju, ne bi imali nigde učinka, pa nikad ne, ali nas. Ja bih strašno volela i negde pokušavam ovom knjigom da na pomalo naivan način, to jest da pokušavam čitaoce da učinim naivnima i oni misle svo vreme da čitaju jedan zapis o ljubavnom trouglu, a tek kasnije će shvatiti da je sve to jedna jeziva i surova manipulacija, istina. Ode i ovaj treći. I prodaja duše đavolu, ali mislim da ljudi ovde boluju toga da sve znaju i od toga nikad. I negde ja sam želela ovom knjigom da pokažem da zaista svako može biti žrtva. Ove dve knjige se bave, da kažemo, internetom i sajber kriminalom. Yes. Da tako nazovem, jer je to sad nekako termin koji se često koristi, pa ljudi lakše prepoznaju yes, šta je tematika. Jeste, čak postoji i, kako da kažem, posebno kategorisanje knjiga kao sajber trileri. E pa sad, tako da ova priča govori o ženi koja je na izgled potpuno okej, okay, bavi se nekim ozbiljnom poslom, nekim ozbiljnim instancama društva u našem gradu i u našoj zemlji. Nisu istinite, samo da razumemo tematiku, jel? Nisu biografske, ali ja volim da kažem da ima istine. Ali vrlo moguće da si čula neke delove iz nečih života, pošto potpuno živimo u istom gradu u kom pišeš. Ono što je dobro jeste što to može da nam bude jako blisko, a sve se dešava funkcionisanjem na internetu i bavljenjem, da kažemo, sajber kriminalom, odnosno iskorenjivanjem s jedne strane toga, a s druge strane upoznavanjem tog sveta. Koliko je on opasan i koliko je stvaran. Ja sam uvek govorila da smo srećni kad smo neinformisani, da kažem da je neznanje blagoslov vrlo često iz razloga što postoje ljudi kao recimo ja, kad upoznaju do tančina neki segment života, onda imaju apsolutne fobije na sve strane u tom smeru. Pa ja sam upravo to želela. Ne znati. Pa s jedne strane treba razdvojiti trač od informacije i činjenice. Negde treba razlikovati ta tri termina. U slučaju moje junakinje znanje i tekako spas. I upravo poznavanje internet terminologije i nekih stvari na internetu i nekih ljudi koji se bave internetom, neću reći cyber kriminalom, je njoj pomoglo da dođe do pravde koju je pokušavala da izvestvuje, ja mislim, 12 godina. Tako da, s jedne strane, dobro je edukovati se i neke stvari, opasnost se preselila i online, ne vreba opasnost samo offline. Ja mislim da edukacija je i tekako potrebna, što mladima, što roditeljima. Ja sam se prvo čudila, ok, moja ciljna grupa su uglavnom ljudi od 25 pa nadalje, ima i mlađih s prvim romanima, ali sam se čudila otkud toliko roditelja. Često dolaze mama i čerka, otac i sin, otac i čerka koji čitaju istu knjigu, kupuju po dve knjige da u isto vreme čitaju. Da ne bude posle da je nekom uzeo njegu. Da, i negde sam se zadivila da i stari ljudi žele da budu informisani o tome. Nema mnogo proze, nema mnogo beletristike. Postoji dosta esejističkih knjiga na tu temu, zbirke radova, istraživanja, ali malo neke priče koja bi približila to čoveku na neki normalan i jednostavan način. Na neki razumljiv način, da. Ono što moram da pitam jeste, o čemu si pisala u svojoj prvoj knjizi? Kada si, mislim, jako mlada Joj, si napisala prvi roman. Ta prva knjiga, ja se stidim. Ne mogu da kažem da se stidim i da me sramota. Ali sada mnogo kada si prošla ovaj put, tebi je to nekako bilo onako baš amaterski, pretpostavljam. I prva i druga knjiga nekako, izašle su skoro nove edicije, nova izdanja, peto i četvrto. Pa ti sve nešto došlo da ih malo prepraviš. I uradila sam to, možete do 10% teksta prepravite, promenili smo korice, sada su skroz teenage, onako, baš smo separatisali. Prva izdanja. Prva knjiga se zove Beograđanka, a druga se zove Made in Beograd. S jedne strane, ne mogu kažem da me sramota, ali imam taj neki cringe, što bi rekli, mladi momenat. A s druge strane, sam toliko ponosna jer iza tih knjiga, ja sam se izborila za svoj san tim knjigama. I makoliko da su ovo sada i hit romani i bestselleri, to je moj početak i nikada to neću zaboraviti. Samo da ti kažem, znaš da svako ko se bavi bilo kakvim poslom u kome prikazuje sebe na bilo koji način, u napredovanju prepoznaje laičke momente i to je potpuno normalno, dobro, da je malo stid. Da, tu postoji jedan problem. To su romani koji su se čitali. Nisu se čitali kao ovi. Ljudi su za mene čuli posle Peščanog sata, Indiga, Bivirgate i krenuli su se vraćaju unazad. I onda stignu do Beograđanke i kažu, pa ovo nije ista Tamara Kučan. Kako, kako? Nije ovaj, pa, ali nije. 16 godina. Nije ostala, neki osnov je ostao i neka baza je tu, ali zaista sam radila na sebi. Ko ti je od savremenih pisaca danas jako zanimljiv? Ne da
se ugledaš na njega, nego voliš da pročitaš. Pa, niko ne bi rekao. Ja, na primjer, ne čitam knjige kakve pišem. Meni je uzor J.K. Rowling i njena priča do toga kako je ostvarila to da objavi knjigu i uopšte način na koji ta žena razmišlja i način na koji kreira taj svet čarobnjaka koji nije isti kao svet seksualnih nasilnika, manipulatora, ljudi i sekte. Oni stvarno postoje. Da, pa ja verujem da Harry Potter postoji stvarno. Pa ne bi udarali u zid onoliko dugo. Da, istina, istina. Ali negde ona mi je uzor po mnogim stvarima. Stilski smo različite, ali volim životnu priču te žene. Ja negde, kako da vam kažem, imam pise čim radu se divim. Imam pise čim životu se divim. Neverovatno me inspirišu priče o njihovim padovima. I sama sam imala slične padove. Na kraju bili u Americi, Londonu, gde god. Kao umetnik suočavate se sa nekim čudnim paradoksom, a to je da verujete u sebe, a i ne verujete u sebe. A koliko umetnik danas uopšte ima razumevanja za život, a koliko uopšte svet oko nas ima razumevanje za umetnike? Pa ja skoro sam učestvovala u nekom razgovoru s poznanicima i ja sam zaprepašćena koliko predrasuda postoji u umetnicima. Šta vi radite? Ona je umetnica, ona je luda. Te ona je umetnica, njoj je lako. Ali imate neku drugačiju, vi drugačije posmatrate svet, moraš da priznaš. Jeste, to je čak i dokazano. Pa da, ljudi koji osmišljavaju bilo kakvu variaciju sveta. Jeste, pa kreativno stvaralaštvo je, čak postoji jedno istraživanje da umetnici vide stvari bliže nego što jesu. Zanimljivo istraživanje, ali... Na kraju smo ljudi. Ja moram da se odaljim, da mi mora da vidi sve preblizu. Na kraju smo ipak ljudi, ali negde postoji mnogo predrasuda. Postoji predrasuda gdje smo boemi, da ne spavamo. To je potpuno u redu. To je potpuno u redu, ali nije u redu kada to sluša dete od 15 godina i želi da napiše knjigu i veruje da treba da bude bojan da bi bio pisac. To je potpuna glupost, jer ne možete da sedite u kafani u ne znam kakvom stanju i da vodite priču, a pišete zaplet ili rasplet. To će doći ukoliko zaista budete imati puno nekih informacija koje jako teško budete nosili. Ali ne, činjenica je da ne mogu reći da okolina nema razumevanje za umetnike. Ja negde separatišem te ljude koji nemaju razumevanje. Ne vidim neke negativne stvari. Krčim svoj put. U stvari ni ne vidiš. Pa ni ne vidim. Možda je to neka devijacija umetnička. Ja to vidiš. To je potpuno istorija. Ali jeste, imamo neki svoj svet. Imamo, na primjer, dosta umetnika, verujem da ima empatiju i da je to najbolji, kako bih rekla, najbolji način da napišete dobru priču. Previše smo empatični, pomalo smo zaneseni, utopisti smo, fatalisti, ali dobro, sve znači, to... Znači sve iz krajnosti u krajnost. Pa rekla bih da. Recimo iz jedne sredine, ali u totalno drugu. Rekla bih da, ali tu postoji sredina koja vas malo probudi, pa malo jačate, tako da... Ništa nije strašno, ukoliko nešto jako mnogo želiš, odmah ti se prašta i ono što nije bitno je dobro. I da volite. Postoji želja koja, na primjer, nije potkovana dobrom namerom. S obzirom na to da sam izdavač, dobijam brdo rukopisa na mail. I često se dogodi da me odmah pitaju koliko ću ja od toga zaraditi. To nije dobra namera, to nije poenta stvaranja, pisanja. Niti treba pisati da biste napisali hit roman. Moram sad da te pitam, izvini što te prekidam. Kako čovjek da završi ono što je počeo da piše? Mnogo ljudi počne da piše. E, pa tu dolazimo do... Nije stvar završiti samo zato da biste izdali, da bi posle neko prstom pokazao, e, ova je napisala onu knjigu, evo svi znamo. Mnogo ljudi piše zbog toga. Mnogo. Da, znam. Zbog tog prsta i zbog tog aplauza. I to je tako bez veze. I vi to, ukoliko imate pogled na stvari malo širi od onoga koliko ima prosečan čovjek koji ima mnogo obaveza, vidite da tu nema ništa. To što ti je neko napisao, to ste mogli vi da napišete, vama ne predstavlja nikakvu famu. Ali kako čovjek počne i želi i voli, jednostavno mu nije moment da to završi. Pa ja nisam kompetentna da odgovorim na to pitanje, jer je većina mojih knjiga, to su nastavci. Počinju od kraja. Naprosto su nastavci. Ja nemam srca i nemam nekad te emotivne snage da presečem priču i da završim s junacima, pa se često prepliću junaci. Primjera radi, Profiler je prvi deo, Bibirgata je drugi, a sada pišem nešto što može da bude treći. Ponavljaju se junaci, ali tematski je različito. Ti kao neki domaći reditelji vadiš likove i ubacuješ ih u druge serije. Jeste, zato što, na primjer, psihologija jednog lika se savršeno uklapa u temu koju želim da obrađujem. Što bi ti stvarala novog kad ti već imaš slog? Ali potpuno ima idealnu bazu da završi u sekti ta junakinja. I zašto ja to ne bih iskoristila? Ljudi u životu koji imaju idealne predispozicije da im se u životu nešto desi, koliko ih neko ne uti iz ruku i odvede potpuno drugi kraj sveta da se bave nečim drugim. Jeste, jeste, slažem se sa tim. Ali samo kažem ovo za kraj, negde je bitno zbog mladih koji pišu. Nažalost, kraj se dešava racijom, ne srcem, ne tim zanosom, ne inspiracijom, a to je disciplina. Meni ljudi kada im kažem da je potrebno mnogo discipline, truda, vremena, pa kao šta si disciplinovana, ti samo sedneš i prospeš dušu na papir. Nije to tako. Dakle, negde zaista postoji disciplina.
ti stane ono, inspirativni tok, fali ti reč. Fali ti broj reči, određeni izrazi koje znaš da znaš. Da, ali teram dalje, pa ću se vratiti na to i ispraviću. Da, strašno je kad to potraje, kada vam se dogodi taj spisateljski blok i blokada. Ja sam to imala. I imala sam jer sam doživjela da postanem pisac čija knjiga se prodaje. To je taj roman Peščani sad, 2013. godine. Ja posle toga nisam mogla da pišem. Imala sam takav pritisak, takvo opterećenje. Da, dalje što bude, neće biti dovoljno dobro da ga nadmaši. Upravo. I onda tko ali iz toga se izlazi. Samo je potrebno da negde popričate sami sa sobom. Ko ste vi, šta želite, zašto to radite, zašto ste počeli i tako dalje. Ali ja verujem da kad ima ljubavi prema onome što radite, lako se rešavaju problemi. Ja o Tamara, ja bih s tobom oko dva dana, nego moramo da nastavimo program, koleginica već čeka. Veliko ti hvala za ovo jutro, poklonit ćeš neke knjige. Naravno. 011-377-8255, šta poklanjamo, moraš mi pomoći. Evo ti izaberi jednu sa sebe, a ostalo poklanjamo. Ajmo ovako, šta ovde nije nastavak, da krenemo od početka? Sve su nastavci, ali sve možeš odvojeno da čitaš. Dobro. Onda ću ja da uzmem evo ovaj profajler, zato što ih ima dva. A vama, dragi gledalci, poklonjamo po jednu od ove tri knjige. Znači imamo Bivirgatu, Indigo i profajler 011-377-8255. Broj telefona da se brzo javite i da dobijete knjigu. Ako ništa drugo, da vas inspirišemo da ovo leto počnete potpuno rasterećeni od svojih problema i ubacite se u film nekih tuđih. Da, lepo rečeno. Tamara, mnogo ti hvala. Hajde da se vidimo s početka septembra. Već vidim da će to biti tri meseca skoro nekog ozbiljnog rada u budućnosti i imat ćemo neke nove priče. Važi, vidimo se onda u septembru. Čekamo te. Hvala najlepše.